Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Tema današnjeg videa tiče se bukvalno svakoga u manjoj ili većoj meri i ima ogroman uticaj na zdravlje, produktivnost, raspoloženje i to da li se uopšte u našim životima stvari događaju ili ne, a u centru zbivanja je naše virtuelno, ovo digitalno postojanje koje smo napravili prethodnih 15-20 godina, pre svega mislim na mobilni telefon i njegov odnos i njegov uticaj na naše fizičko postojanje koje je priroda napravila i koje mislim da sada malo pati zbog ovog drugog. Tako da izvuci iz ovog videa nešto gotivno za sebe i onda ga podeli sa svima do kojih ti je stalo, jer iz ovoga svako nešto može barem da izvuče dobro, a dosta toga je bazirano na nekim mojim iskustvima i alatima. E sad, kako je nastala ova tema? Jedna kontradiktorna informacija nastala je tako što sam jutro slagao post za LinkedIn. Dakle, to je platforma na kojoj sam već 6-7 dana prisutan. Ako te zanima ova moja priča, samo malo okrenuta ka poslu i produktivnosti, zaprati me tamo. Uglavnom, razmišljao sam kako da ljudima stavim do znanja koliko je važno biti odvojen od telefona, koliko je značajno biti malo ono fizički prisutan, koliko je važno postojati i koliko mi je dobra navika što 3 sata pre i 3 sata posle noćnog spavanja ne koristim mobilni telefon. To me promenilo, mnogo je uticalo na moje raspoloženje, na stvari da nastaju, ono, to pre svega, zato što mi je koncentracija bolja, zato što mi je volja bolja i mislim da je to jako jedan važan alat. Ajde sad prvo da vam objasnim kako je to došlo do mene. Pre svega, 44.000 superhumana trenutno prati ovaj YouTube kanal. Hvala vam ljudi na tome, hvala na poverenju, neću vas razočarati. I skoro 40.000 ima na Instagramu, tako da i na tome vam hvala. I ukoliko niste deo te ekipe, zapratite me na Instagramu. Ako želite da uđete u prvih 40.000, mislim da je to sad već zeznuta trka. Uglavnom, tim svojim digitalnim postojanjem koje sam napravio, ono je sada ogromno, ja sam sebi učinio život mnogo zanimljivima da sam samo pored ekrana. E sad, bilo da pravite content, bilo da ste samo konzumeri, u svakom slučaju to je napravljeno da vama luči hormone sreće. Dakle, sva ta komunikacija, sve te prilike, sve te zanimljive stvari, bez obzira da li voliš kuce, decu, gole guzice ili bilo šta drugo, to u tebi luči dosta dopamina i to je ono što tvoj mozak želi. Dakle, on kada se taj dopamin izluči, on kaže hoću još. I to je normalno. E sada, to digitalno lučenje dopamina, to je u suštini sve na osnovu naših receptora u mozgu. Naši receptori u mozgu rade tako da samo želi još i još i još. Ali u isto vrijeme, ako ti na jednostavan, lak način za tebe to uradiš, što znači samo scrolluješ neki feed, lajkuješ, malo klikćeš i to, tvoj mozak će da razmišlja na način da više neće one prirodne, teške stvari da radi i da tako zasluži dopamin. U prirodi je sve napravljeno sporije, sve je napravljeno nekako da ga zaslužiš i tako dalje, a u ovom digitalnom svetu ti samo klikneš i ono ide dalje, ide dalje i sve te, pogotovo društvene mreže su napravljene tako da ti provedeš tu što više vremena, upiješ što više reklama, kupiš što više proizvoda i sve to mnogo pokvari tvoje receptore za hormone sreće, tako da ti onda postaješ sve bezvoljniji, sve manje želiš da se iscimaš, da recimo nešto naučiš, da nešto postaneš priznat, vredan, savladaš neke nove veštine, postigneš nešto, znači sve se ne događa, a to utiče i na muško-ženske odnose, zato što je nekad bilo ono ceo ritual da se ljudi upoznaju, da se zbliže, da se sve izdogađa nekako polako i jedno za drugim, nekim logičnim sledom, a danas jednostavno imaš instant, ono, na klik promeniš 10 partnera, a naš mozak na sličan način to interpretira. I ako mi mislimo da to nije tako, mi to jako slično interpretiramo i onda ljudi postaju i nezainteresovani za neke socijalne interakcije, za suprotan pol i tako dalje. Tako da, eto, to nas mnogo kvari. Ja opet ne kažem, virtualno postojanje je apsolutno nešto što je neophodno. To je pravac u kome je svet već otišao i sada kad pogledaš imaš one dve grupe ljudi, jedni koji kažu, ja, ma nemam Instagram, nemam nižma, mene to ne znam, to je katastrofa, ova deca, ja ne mogu da verujem, to je loše, kad budem imao dete neće imati telefon do 20. godine. To je jedna strana medalje i mislim da je to pogrešno, zato što to nije ni dobro ni loše, to je nešto što je prisutno i tako je kako je i jednostavno mi sada treba da naučimo kako da to radi nama u korist, a ne da nas kvari, ne da nas jednostavno unazađuje, nego da izvučemo sve najbolje iz toga i da sve to valja. Međutim, drugi deo ekipe je onaj deo ekipe koji samo ono, dok pričaš s njim, ako gledaš
te se u oči, zavibriram u telefon i samo uzme, ono, pogleda svoj telefon i nestane. Znaš, ono, nestane iz konverzacije. To su ekstremi, dakle, ne treba biti deo ni jednog ekstrema. Prvo ovaj ortak što nosi digitron umjesto telefona i neće društvene mreže i neće detetu do 20. godine da ima Instagram, mislim da će da osakati to dete i da će da mu uništi neke prilike i da će verovatno dete teže naći posao jednog dana jer će svi poslovi da budu uslovljeni virtualnim postojanjem, a i ono, klinci se dogovaraju za fudbal, komuniciraju na WhatsAppu, a ovo moraju da zvone na interfon, ono, dosta je to glupo, ne treba osakati ti dete. S druge strane, druga strana ekstrema je ovaj lik što usred konverzacije izvadi telefon i krene da odgovara kao nekom važno je i onda zatekneš ga posle 5 sekundi da scrolluje Instagram, to isto nije dobro, taj će da dobije napade panike vrlo brzo, verovatno da ga niko neće uskoro gotiviti, neće biti uopšte društveno sposoban, a kamoli da ono se nešto događa u njegovom životu. Tako da treba naći kako da ove sve stvari koristimo za sebe, a ne protiv sebe i upravo o tome pričam u 51 Broken Superhuman Challenge-u, dakle link vam je ispod i idite na superhuman.me, to je bukvalno skup od 12-13 rituala koje možete da primenite na sebi i da se samo unapredite, a jedan od njih je 2 sata pre spavanja ne dirati elektroniku i na taj način omogućiti sebi miran san, normalno lučenje melatonina i mnogo toga preko te stvari. I od ove nedelje kreće 51 Broken Pro. Dakle, u odnosu na ovu osnovnu verziju gdje je 45 minuta materijala, prilično jednostavno objašnjeno sve, ovdje idemo u detalje, idemo u mnogo veću dubinu, na primjer ima 9 video o ishrani, tako da ono, možeš postaneš nutricionista i u svemu tome ima mnogo više detalja i svake nedelje preko Zooma nalazimo se u malim grupama, pričamo o svemu tome, prvi deo je dakle predavanje, a drugi deo je otvorena diskusija, tako da ću biti tu za vas sve vrijeme da vam pomognem, da vas provučem kroz tu priču, da vas unapredim, bit ću dostupan i na Viberu. Eto, za one koji su entuzijasti, oni koje zanimaju te navike, rutine životne koje su ono osnova samounapređenja, za vas je 51 Broken Pro, informišite se malo, postanite deo superhumanske ekipe. U svakom slučaju sad smo došli do toga da se bavimo alatima, kako da ove telefone, društvene mreže i ostalo rade za nas i kako da se malo zaštitimo od tog lošeg utjecaja. Alat broj 1, o njemu sam već pričao pa ću samo da ga pomenem, 3 sata pre i 3 sata posle noćnog spavanja ne dirati telefon, omogućiti sebi miran početak dana, miran ulazak u san, normalno lučenje melatonina i jednostavno to je neki period dana kada omogućuješ sebi usresređenost, koncentraciju itd. Dakle, šetaj sa svojim bliskima, slušaj muziku, blej u tišini, gledaj u prirodu, gledaj u daljinu i jednostavno ono samo postoji fizički. Druga stvar koja je verovatno najkorisnija za one koji zarađuju, rade preko telefona, preko društvenih mreža, ali onda i sve ostale, je napraviti sebi radno vreme na društvenim mrežama, na telefonu. Ja sam to uradio u 12 u podne i u 8 uveče i tada po pravilu uzimam telefon, odgovaram na poruke, postujem, istražujem malo i tako dalje i to je mnogo, mnogo smanjilo moje ukupno vreme na društvenim mrežama, uopšte u komunikaciji i na neki način pomoglo mi da budem usresređen i na to, da ne gledam nešto bez veze i da lutam, nego da baš uđem i znam šta treba da radim. Onaj ko zarađuje od društvenih mreža i uopšte od bleje na telefonu i na internetu, verovatno treba to da najbolje prilagodi sebi, da mu to odgovara, ali da opet odredi to radno vreme, a oni koji samo scrolluju i bleje i zabave, pogotovo mislim da treba sebi da odrede neki blok u toku dana, pola sata, 40 minuta, kad će sve da istandarišu i da znaju da svaki drugi put kad uđu na društvene mreže, da to radi protiv njih. Mislim da je ovo jedna mnogo važna stvar, meni je mnogo pomogla i sada u kombinaciji sa tim da što sam isključio notifikacije uopšte na telefonu, to mi je dalo jednu ogromnu slobodu i mnogo više prisustva u stvarnom životu, što je cilj svega ovoga. Treća stvar je detoks od telefona, od društvenih mreža. Najbolje bi bilo da to bude koji dan nedeljno, 1-2 dana nedeljno, uopšte ne koristiš telefon, eventualno uzmeš u jednom trenutku da se javiš svima, da kažeš da si živ, pošto čim te nema na telefonu ljudi krenu da se pitaju. Mislim da je to jako važno, ili baš
barem eto da neki deo dana ostaviš telefon, izađeš iz kuće bez telefona i samo postojiš fizički, snalaziš se na neki normalan način, ne zoveš nikog i ne osjećaš da ti fali deo tela, jer mi sad, bukvalno kada nemamo telefon kod sebe, osjećamo da nam fali deo nas, deo mozga, deo tela, deo sveta. I četvrta stvar, ona je takođe uključena u 50 Unbroken i 50 Unbroken Pro, tamo sam je predstavio kroz meditaciju, ovdje ću samo da vam kažem da je to moć sadašnjeg trenutka. Dakle, treba se što više puta u toku dana prebaciti u sadašnji trenutak, to se najlakše radi time što fokusiraš izdah. Dakle, polako izdišeš, fokusiraš svoje disanje i ni o čemu ne razmišljaš, tu si prisutan si. Druga stvar koju možeš da uradiš za sebe i jako pomaže u svemu to, mislim da je to suština prisustva, da prizoveš svojih pet čula. Dakle, sedneš i onda kreneš da osjećaš sve što ti je pod nogama, garderobu koja te dodiruje, stolicu ili na čemu sediš, onda osjetiš šta ti miriše sve, šta osjećaš, pa pozoveš te ukuse ustima, iako ne jedeš trenutno, kakav ti je ukus ustima, da li je ustajao, da li osjećaš neku klopu, onda ono načuljiš uši maksimalno da vidiš šta ti to čuješ, ono ko je to najglasniji, ko je to najtiši zvuk, na taj način se apsolutno prebacuješ u sadašnji trenutak, na taj način totalno isključuješ ono kad strepiš od budućnosti ili si uzbuđen zbog nekog događaja i tako dalje, kao i neko žaljenje ili ponos iz prošlosti. To je u svakom slučaju nešto što ili više ne postoji ili ne postoji, samo možda će se desiti, a možda i neće. Tako da ono, moć sadašnjeg trenutka je u stvari da se nađeš ovde, da gledaš sve oko sebe i uživaš u onome što jesi i onome što je trenutno. To je taj četvrti alat, drugari, nadam se da sam vam ovime pomogao, nadam se da sam vam malo otvorio oči i naravno sve ove stvari mogu da se prilagode sebi. Sigurno možete da izmislite još svojih 4-5 alata i naravno ukoliko ih imate, bam dole u komentare, sigurno će nekom biti od pomoći, kao i ovaj video, ukoliko ga budete šerovali, mislim da je ovo jako dobra stvar za mnogi. To je to ljudi, pretplatite se na kanal, zapratite Instagram, imamo sada novi LinkedIn i u svakom slučaju budite u toku sa 50 Unbroken i 50 Unbroken Pro, ja mislim da je to nešto najbolje što mogu da dam i to je nešto što je korisno za svakog, tako da eto, izvucite i vi iz toga nešto ako imate uslova, a sad vas pozdravljam i vidimo se u nekom sljedećih videa. Ćao!